Dobar dan, dragi moji. Evo još jednog videa. Tema današnjeg videa je značaj donorskih kartica. Tačnije, sa kartica za doniranje organa. Iskreno, preporučujem, pošto tako nekome možete spasti život, sa doniranjem organa. Ja lično imam i predlažem. Jer se nikad se ne zna. Život je suviše kratak. A danas, pogotovo u Srbiji, ima suviše ljudi kojima je preko potreban organ, bilo da je to srce, jetra, pluća, bubrezi, šta god od organa. Donorsku karticu možete naručiti putem broja sa telefona, to jest pozvati VMA da vam oni pošalju potrebna dokumenta. Bakamita. I kako se zove, što sam htio da vam kažem. Jednostavno, nikada ne znate. Skačite vi svoj život završiti. Daleko bilo, naravno. E sad, takođe, po sistemu moj stav je takav da jednostavno kad odete na onaj svet, vama ti organi i ovako ne trebaju, samo će džabe da istrunu u sanduku ili u nekoj tegli ko se već odlučio za kremaciju. A ko ima donorsku karticu, on može da, pa da kažemo, da bude siguran da će neki od njegovih organa kad ode na onaj svet da pomogne nekom. 6. juna se obeležava Svetski dan donora i čak šta više, ponosan sam na podatak da imam donorsku karticu i iskreno vam preporučujem i savjetujem da je i vi nabavite. Jer znate kako se kaže u onoj reklami za transfuziju. Vaše malo. Nekom može značiti mnogo. Nekom možete jednostavno tim skromnim sa događajem, ako se to uopšte može nazvati događaj, možete produžiti život. Jer, kao što sam rekao, kad odete na onaj svet, vama i onako to više ne treba. A nekog možete da spasite i da mu pomognete. Toliko za danas. Očekujte uskoro novi video sa novom temom. Ćao!